Vamo da vidimo sad šta će, kako to izgleda, da malo štelujemo. I idemo, vraćamo se nazad, cross, full screen, play. Malo da testamo, da vidimo kako da štelujemo ovo, pošto smo tek počeli, da vidimo da li to radi dela kako treba. Dajmo da idemo na svoj kanal da popratimo to na telefonu kako to deluje. Ćemo mi to da vidimo šta se tu dešava. Evo, poruka se pojavila. Idemo da napravimo da bude tu. A moramo da propertisujemo sve. Your name. Samo da imamo family, teško ste, body. Ček, samo da vidimo. Follow me Twitter. Evo, neko nam je poslao zahtev. Ovako, subscribe to my YouTube channel. Znači, tu idemo. Znači, my YouTube channel. Ovo moramo da štelemo zajedno. Naravno, uz vašu pomoć. Idemo donja crta, de Niro, donja crta. Don. Ajmo da imamo... Idemo šta kaže ovde, follow me to Twitter page, no ne, nemamo. Nemamo Twitter page. Imaćemo ga ubrzo. Čekaj, nisam nešto pogrešno radio. Tu. Remo, znači to ćemo tako. Twitter page nemamo, da idemo dalje. De Niro, ok, to je super. E sad, šta je najvažnije? Najvažnije je da mi sad uspemo da prebacimo projektor. Da, to bi bilo to.
Samo nešto gledamo opet. To nešto projektor tu. To mi se ne sviđa. To nije to. Sad ću mi dalje. Ovako, prošli put smo imali malo problemčića oko toga, mislim da ćemo to uspjeti sada napravimo. Idemo plus. I da vidimo šta smo ovdje tražili. Korok, image, bronzeware, image. Dobro, nećemo to, sad ćemo da vidimo gdje smo mi ono prošli put ubacili. Da nam bude ono. To ćemo da damo. Go to settings. Malo testamo, tako da nemojte da zamjerite ako nešto napravimo što ne bi trebalo. Pokušavamo da naštelujemo ovo da bi to sve radilo kako treba, ali nešto nas zeza. Ali ne mora da znači da mi to nećemo da napravimo. Plus, pa idemo. Na audio scene. Ajde. Ops, nećemo to. Dobro. Scene, ajde, scene, nećemo to. Moramo da dodamo i ovdje scenu. To treba da dodamo nju scene. Ovako, treba to lijepo da napravimo. Ovako, sad ćemo mi to da prostudiramo malo. Pošto sam ja davno već sam ugasio OBS. I ne radim sa njim. Ujha, otkad već. Ovo je neki novi OBS mixer, šta je, pite tipok. Mi ćemo sada prebacimo, ne na mene. Nego na streaming, edit, ending, znači da editujemo, još. Streaming, starting, dobro. Znači idemo tu plus. I da damo donatorski tiket, da. Da. To ćemo ubrat da napravimo donatorski tiket. Duše, donatorski tiket nam i ne treba još jer još nemamo ni donatora, ali o tom potom. Bit će ovaj da nekad. Dobro, ovo su event. Chatbox naravno ćemo dodamo. Chatbox naravno ćemo
mini cifrat. Sve mi ovo nešto me spopada, brate, neka fobija. Ali meni samo čuda kako ja ne mogu da dodam pozadinu. Ne, nije to to. To, sad ćemo da pokušamo da dodam to. Ono ne treba, audio ne treba, game capture, to ne treba. Kako da imamo ovo sad, to što me ovo zanima. Mi imamo jedan tu problemčić. A koji problemčić, to ne mogu da rešim sam. Sve smo mi to dobro napravili, ali samo mene zanima nešto. Kako ja sada dodam sa mog... Windows Capture, to bi trebalo bude to. A, evo ga. Evo ga, uspili smo. To, a sad mi treba ta navi scene
i da dodamo toolbar ovaj preko. Samo ja sada njega uspem da ga napravim. Evo ga. Evo i mene, ops, neće mene prikazujem još. Će mi to lepo da napravimo da to bude u full ekranu. To bi bilo to, samo vidimo što sad možemo još da dodamo. Rekli smo da će dodamo to. Add. Idealno. Done. Nemo. Done će da izlazi tu. Odlično. Suskrajzali se. To ćemo da damo.
Ovo nešto ne valja, mora smanjimo rezoluciju, idemo na Full HD, a Jupiter je vama poslabi. To je samo test verzija, tako da nemoj da kažete mogu si to, to ti ne valja, briši itd. itd. Opet kažem, ovo je samo proba neka test verzija da vidimo šta nedostaje, šta je dobro, šta treba, šta ne treba. Da se doda, makne. Znači sve u svemu, ovo je loše, štelamo je večeras još. A ja odigram, pozdrav.